izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dobroveče, ja sam Helena Košutić, počinju centralne vesti. Poslanici izglasali izmene zakona o lokalnim izborima, glasanje u Beogradu i na lokalu 2. juna. Poenta je u tome da će na izbore svi ovako ili onako, javno ili tajno. Naše je da nastavimo da se borimo, ako smo rešili da se bavimo politikom, moramo ići na izbore. Evropski parlament odobrio viznu liberalizaciju za Srbe sa Kosova i Metohije koje izdaje koordinaciona uprava Srbije. Srbija je okružena zemljama sa visokim rizikom od širenja divljeg poliovirusa koji izaziva dečiju paralizu. Širi se emigracijom, ali sprečava vakcinacijom, kaže za Blic televiziju direktorka instituta Batut. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša dnevna temperatura 21 stepen. Izmene zakona o lokalnim izborima su izglasane i za njih je glasalo 168 poslanika, pa je sada potpuno izvesno da će se beogradski lokalni izbori održati istog dana, odnosno 2. juna. Skupština je prihvatila da ovaj zakon, zbog naročito opravdanih razloga, stupi na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. Sednicu je pratila naša Valentina Danilović. Sa 165 glasova za i 26 glasova protiv usvojene su izmene i dopune zakona o lokalnim izborima, a ono što se time postiže jeste spajanje i beogradskih i lokalnih izbora i njihovo održavanje 2. juna. Održavanje lokalnih izbora odnosi se na one jedinice lokalne samouprave u kojima lokalni izbori nisu bili održani 17. decembra. Taj predlog podržale su sve poslaničke grupe vlasti, ali i pripadnici opozicije koji dolaze iz Narodnog pokreta Srbije, Zeleno-levog fronta i Ekološkog ustanka. Onaj deo opozicije koji je glasao protiv ovih izmena i dopuna zakona zalaže se za bojkot i ono što su oni predložili jesu izmene ustavnog zakona kako bi se i beogradski i lokalni izbori održali na jesen kada budu primenjene sve preporuke ODIR-a, jer prema njihovim rečima do 2. juna nema dovoljno vremena da se sve preporuke ODIR-a sprovedu. Onaj deo opozicije koji se odlučio da ipak 2. juna izađe na beogradske i lokalne izbore saopštio je da će njihov slogan glasiti "Biram borbu". A sada predlažem da čujemo šta nakon izmena i dopuna ovog zakona poručuju poslanici vlasti, a šta poslanici opozicije. Što se tiče samog dana i procesa usvajanja ovog zakona, ne da nisam zadovoljan, nego je skandal kako su se predstavnici opozicijnih stranaka koje su potpisali ovaj zakon ponašali u Skupštini. Ispalo je da mi kao Srpska napredna stranka branimo ono što su oni predložili i tražili, a da oni sve vreme to napadaju. Očigledno je da prisustvujemo rekonfiguraciji opozicione političke scene, da vi sada imate jedan deo onih koji će i formalno i faktički izaći na izbore, imate drugi deo koji formalno neće, ali faktički hoće izaći na izbore, jer ako oni kažu mi smo protiv izlaska na izbore, ali naši odbori će sami donositi odluke, to znači da odbori više neće da ih slušaju i to znači da će odbori izlaziti na izbore po celoj Srbiji. Poenta je u tome da će na izbore svi ovako ili onako, javno ili tajno. Mi smo tražili da se ponove izbori i to smo dobili. I ko zaista želi da nastavi da se bori, taj će izaći na izbore. S druge strane, imate kolege koji misle da je bojkot opcija i kogod šta da odluči, ja podržavam odluku i poštujem odluku oni koji neće na izbore i od mene nećete čuti ni jednu ružnu reč o kolegama s kojima sam bio do juče. Pozivam sve ljude, građane Beograda, ali pre svega Niša, Novog Sada i lokala, da izađu na izbore. Naše je da nastavimo da se borimo. Ako smo rešili da se bavimo politikom, moramo ići na izbore.
Sava Manojlović, lider pokreta Kreni promeni, prema saznanjima Blica započeo anketu o predstojećim izborima. Među uobičajenim pitanjima nalazi se i jedno u kojem traži da ispitanici ocene koliko imaju poverenje u četiri javne ličnosti. Vladiku Grigorija, košarkaša Dejana Bodirogu, glumca Dragana Bjelogrlića i sudiju Miodraga Majića. U anketi su se našla i druga pitanja, među kojima i da li ćete izaći na ponovljene izbore. A jedan od odgovora je i pobeđujemo na beogradskim izborima ako se kandiduje Savo Manojlović i Kreni promeni. Pokret ispituje i stav oko bojkota, saznaje Blic. Sam Manojlović nije želeo da komentariše ove informacije. Pred izbore u decembru uformirana najveća opoziciona kolona do predstojećih junskih izbora nije izdržala. Srbija protiv nasilja, koja je okupljala 9 stranaka i mnogima delovala kao uspešan opozicioni front, razišla se u za sada 2 kolone i tako postala još jedna u nizu opozicionih koalicija koja nije poživala dovoljno dugo da početni uspeh kapitalizuje. Zašto je političko udruživanje opozicije u Srbiji kratkog daha i koje su se sve koalicije gradile i razdruživale u prethodnih 10 godina, analizirala je naša Milena Prodanović. U početku beše koalicija i to 5 velikih u prvoj deceniji uvođenja više partizma u Srbiji. Ima šanse, ima. Od Deposa do DOS-a pravljene su u različitim vremenskim periodima i političkim previranjima u okviru vlasti i u okviru opozicije. Ipak prestrojavanja su intenzivnije u poslednjih 12 godina od kada je aktuelna vlast na vlasti. Srbija je večeras dobila novog predsednika Tomislava Nikolića. U tada vladajuća demokratska koalicija počinje da se parča. Posle raskola, Boris Tadić formira novu partiju i na vanredne izbore 2014. ide sa strankama Nenada Čanka i Dušana Petrovića. Demokratska stranka sa tadašnjim predsednikom Draganom Đilasom nastupa na listi sa novom strankom, Demokratskim savezom Hrvata, sindikatom Sloga. Da danas donesemo odluku koji je pravac razvoja ove stranke i šta ćemo raditi. Da se svi toga držimo. Da svaki naš nastup u javnosti bude u skladu sa onim što jeste zacrtana politika Demokratske stranke. I da svi budemo svesni da smo članovi jedne velike porodice u kojoj ne moramo svi sa svima da pričamo, ne moramo da se volimo, ali moramo kad krenemo van da pokažemo da smo jedinstveni. 2 godine kasnije novi izbori i novo pregrupisavanje. Demokratska stranka je u koaliciji sa strankama Mlađana Dinkića, Zorana Živkovića, Nebojše Zelenovića. Sam na levici je Borko Stefanović, a na odvojnoj listi su Boris Tadić, Čedomir Jovanović, Nenad Čanak. Od 2018. se u potrazi za boljim rezultatom udružuju u Savez za Srbiju, koji je formiralo 9 opozicionih pokreta. 2020. godine koalicija odlučuje da bojkotuje izbore. Jedini pravi put je put totalnog bojkota. Morate svi ostati kod kuće ako želite promenu. Nakon što je Savez za Srbiju praktično raspušten iste godine, osnovana je Udružena opozicija Srbije, koja se početkom 2021. podelila na 2 bloka. Jedan koji je bio okupljen oko stranke Slobode i pravde, a drugi okupljen oko Narodne stranke. Na opštim izborima 2022. godine glavna opoziciona politička grupacija u Srbiji bila je koalicija Ujedinjeni za pobedu Srbije. Na lokalnim, pokrajinskim i beogradskim izborima prošle godine najveća opoziciona koalicija bila je Srbija protiv nasilja. Kako će nastupati na beogradskim i lokalnim izborima zakazanim za 2. jun, poznato je od pre nekoliko dana kada je ta koalicija saopštila da nema usaglašen stav po pitanju izlaska na izbore. Mislim da je ovo bilo sasvim očekivano. Očigledno da nisu imali jednu koherentnu strategiju i mislim da ova koalicija apsolutno je prestala da postoji od momenta kada su završeni prethodni izbori. Mnogo je tu različitih viđenja. Mi govorimo o različitim viđenjima da li izaći na izbore, a kamoli o nekim ideološkim i vrednostnim stavovima. Tako da možemo reći da su sad podelili na takozvanu bojkot opoziciju i na ove koji će da se bore. Tu je svuda pomalo kocka. Po mom mišljenju, sitni politički interesi, a šire gledajući, mislim da je za opoziciju najveća negativna, da kažem, katastrofalna stvar ta što su izgubili to jedinstvo i, po mom mišljenju, koje će se teško povratiti u bliskom periodu. Ipak odluka o razjedinjenju što se tiče izbora je doneta, a oni koji su najavili izlaz kažu da već razgovaraju o mogućim savezima.
Analitičari pak ocenjuju da nije nemoguće i da se stranke koje su se odlučile za bojkot ipak predomisle. Milena Prodanović, Blic televizija. Evropski parlament odobrio je viznu liberalizaciju za Srbe sa Kosova i Metohije koje izdaje Koordinaciona uprava Srbije na predlog evroparlamentarca i izvestioca za ukidanje tih viza Matjaža Nemeca. Za Nemecov izveštaj o ukidanju viza glasalo je 406 od 597 poslanika, 97 je bilo protiv, a 94 je bilo uzdržano. Nakon glasanja, poslednju reč o ovom predlogu trebalo bi da daju ministri Saveta Evrope. Ambasadori država članica Evropske unije ranije ovog meseca saglasili su se sa predlogom Evropskog parlamenta i Saveta Evrope o izmenama uredbe za nosioce srpskih pasoša. U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru do sada je ispitano 14 svedoka u postupku protiv Dejana D i Srđana J, osumnjičenih da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić. Iz tužilaštva su potvrdili da bi sutra trebalo da bude ispitan otac Srđana J u svojstvu svedoka. U pritvoru se nalazi i otac Dejana D, dok je njegov rođeni brat Dalibor D preminuo tokom policijskog zadržavanja, zbog čega je naložena obdukcija. Tužilaštvo je u ponedeljak dobilo obdukcioni zapisnik od Instituta za sudsku medicinu u Beogradu, koji će, kako kažu, u najkraćem roku biti razmotren. Dr. Dragan Veličković, načelnik službe za ginekologiju i akušerstvo Vranjske bolnice, smenjen je sa tog mesta. Prema saznanjima, njemu je u ponedeljak savjetovano da podnese ostavku do okončanja postupka utvrđivanja uzroka smrti porodilje iz Preševa, ali on to odbio da učini. Na zvaničnom sajtu Zdravstvenog centra Vranje od utorka nema ni jednog imena na mestu načelnika ginekologije. Podsetimo, pre nedelju dana posle porođaja koji je Veličković obavio, preminula je porodilja iz Preševa. Također, na istom ovom odeljenju, pre više od 3 meseca, desio se slučaj akušerskog nasilja. Posle velikog kašlja i malih boginja, na vrata nam izgleda kuca još jedna zaboravljena bolest, dečija paraliza. Divlji poliovirus šeta regionom, a Srbija je prema proceni Svetske zdravstvene organizacije sa umerenim rizikom. Preti li nam povratak i zašto je važno da nam deca budu vakcinisana, naša Rada Bijelić pitala je direktorku Instituta za javno zdravlje Srbije Batut, Vericu Jovanović. Najveća regionalna konferencija o zdravlju održava se na Zlatiboru pod nazivom Health Up. U toku je treća i završna panel diskusija prvog dana konferencije gde se trenutno govori o dijabetesu. Tokom 2 dana konferencije predviđeno je 250 domaćih i stranih učesnika, takođe govorit će više od 40 panelista, lekara i stručnjaka. Tokom prvog dana konferencije akcenat je bio na prevenciji zdravlja, zatim se je govorilo o kardiovaskularnim bolestima, o faktorima rizika koje izaziva veliki kašalj, pored dijabetesa, kao što sam rekla, o kojem se trenutno govori, govorilo se i o značaju imunizacije. O tome je između ostalih govorila doktorka Verica Jovanović, direktorka Instituta za javno zdravlje Srbije, doktor Milan Jovanović Batut, pa predlažem da čujemo šta je ona rekla. Posledice su trajne i posledice se veoma brzo javljaju po samom zaražavanju. Radi se o opasnoj bolesti koja se u potpunosti sprečava vakcinacijom. Iz tog razloga vakcinaciju ne treba izbegavati, a sve pretnje koje se mogu javiti, neočekivana stanja, su uvek povezana sa smanjenjem obuhvata vakcinacijom, naročito kada je u pitanju kalendar obavezne imunizacije. Ja bih ovom prilikom istakla da je jako važno ne zaboraviti da se posle 12 meseci života, dakle sa navršenom godinom života, roditelji sa svojom decom jave izabranom pedijatru i da obave vakcinaciju prvom dozom vakcine protiv malih boginja, zaušaka i ruvele. Kada je u pitanju vakcinacija pre polaska u školu, to je druga doza vakcine koja se daje za zaštitu od malih boginja i jako je važno da se ova dinamika ispoštuje jer se time obezbeđuje kako individualna zaštita dece, tako istovremeno i postizanje kolektivnog imuniteta, a to znači 95% obuhvata vakcinacijom kada je u pitanju sva vakcinacija iz celokupnog kalendara imunizacije. A u nastavku centralnih vesti i ove teme. Zašto se od septembra smanjuje broj đaka u razredima srednjih škola?
Blic televizija na Svetski dan knjige u biblioteci sa glumcima u ulozi bibliotekara. Pitali smo vas šta čitate. Dok se školska godina privodi kraju i razmišlja se o haljinama i toaletama za maturu, budući i srednjoškolci imaju i brigu više. Od septembra smanjuje se broj đaka u razredima sa dosadašnjih 30 na 28. To bi značilo da će samo u beogradskim gimnazijama biti upisano 1000 đaka manje. Da li će to pooštriti kriterijume za upis u srednje škole, istraživala je naša Milena Kadić. Pored uspeha iz osnovne škole i male mature, za upis u željenu srednju školu biće neophodan i bolji rezultat na prijemnom ispitu. Razlog tome je smanjen broj učenika u svim odeljenjima sa dosadašnjih 30 na 28. Tu promenu tražili su sindikati prosvetnih radnika koji kažu da se sa manjim brojem đaka u školama može lakše raditi. Nije velika promena, ali i kod ovih 30 se ta granica ne poštuje. I to je ono što je problem. Neke gimnazije i neke škole uopšte srednje su jako tražene i neki smerovi u tim školama i onda tu postoji tendencija da se ta odeljenja pakuju u jako velikom broju, da su deca u tim odeljenjima 35-36 i to je veliki problem zato što jednostavno kvalitet rada opada od toga da disciplina nikada ne može biti onako kako treba da bude, zato što znate, njih 36-oro kada okrene stranu, to je galama, a kamoli nešto drugo. S druge strane, vi ne možete dovoljno da se posvetite svakom učeniku. Kako kaže naša sagovornica, idealna bi bila odeljenja sa po 25 učenika, kako bi svim učenicima bilo posvećeno dovoljno pažnje. Kada je reč o srednjim stručnim školama, stanje je isto. Zainteresovanost je i dalje najveća za medicinsku školu i IT smerove. Čim smanjujete ovaj obim i prijem đaka manje, sigurno da će konkurencija biti veća i veći broj poena će biti potrebno za upis bilo koje srednje stručne škole ili gimnazije. Što se tiče srednje stručne škola, ogromno jagne i u velikim centrima kao što je Beograd, Niš, Novi Sad, Kragujevac, ali i što se tiče ostali deo Srbije, izuzetno su na prvom mestu su te medicinske sestre, odnosno zdravstvo, i zdravstvene struke, na drugom mestu čak ide IT sektor ili ergotehnika, na trećem mestu ugostiteljstvo, turizam i pravo i tek na četvrtom mestu su gimnazije. Rešenje za mnogoljudna odeljenja je povećanje broja razreda određenih smerova, jer bi time došlo do zapošljavanja novih kadrova, a ne bi se smanjivao broj upisanih učenika. Ipak nemaju sve škole mogućnost da oforme nove razrede, jer i sa ovim brojem imaju manjak prostora. Neke verovatno imaju, ali većina škola apsolutno nema kapaciteta da dodaje još jedan razred, odnosno još jedno odeljenje i to bi bilo uslovno rečeno rešenje problema, da se smanji broj učenika, ali da se poveća broj odeljenja, jer to bi onda obezbedilo i nova radna mesta za kolege, obezbedilo bi dovoljno mesta za svu decu koja bi inače upala u tu školu da je po starom, jel tako, ali vi tu ne možete ništa ako prostora nema. Neke škole jedva imaju prostora i za ovo sad. Osim lakšeg rada u odeljenjima, veći kriterijumi za upis potencijalno bi mogli da dovedu do toga da više dece upisuje zanate, koji su i dalje deficitarni, smatra Antić. Kako kaže, i dalje se slabo upisuje kožarstvo, obućarstvo, krojački smerovi i tekstil. Zato bi trebalo da se napravi bela knjiga sa deficitarnim zanimanjima u Srbiji, kako bismo izbegli manjak stručnog kadra. Milena Kadić, Blic televizija. Srećan vam Svetski dan knjige. Dan kada su nas napustili velikani svetske književnosti Miguel de Cervantes i William Shakespeare. Prednosti i čitanja su mnogostruge. Ne samo da unapređuje vaše znanje, proširuje rečnik, razvija kritičko mišljenje, nego je i odlična vežba za mozak. Povodom ovog praznika, Biblioteka grada Beograda organizovala i akciju Svi smo u biblioteci, te su se glumci okušali u bibliotekarskoj ulozi. Posjetio ih je naš Nemanja Vidić. Postoje gora zlodela od paljenja knjiga. Jedna od njih je ne čitati knjige. Jedna je od najpoznatijih rečenica čuvenog ruskog Nobelovca Josifa Brodskog. Da bi se napravio dobar književni ukus, smatra Brodski, treba čitati poeziju. Šta li čitaju sugrađani? Čitam norveške i japanske pisce. Čitam trenutno Belu gardu, Mihajla Bulgakova, jer vrlo dobro opisuje događaje kojima i danas svedočimo. Nažalost, čovečanstvo ne uči na svojim greškama. Ništa ja ne čitam, ja sam mater, vidi.
A što ste ranije čitali? Novosti sam čitao ranije. Volim uglavnom da krenemo od klasične književnosti, nekih klasika. Mislim da je bitno prvo da je to neka osnova i onda vidjeti šta se dopada pa dalje krenuti. A gde bolje istančati književni ukus i otkriti koja je vaša šoljica knjige od gradske biblioteke? Danas su nas umesto redovne postave dočekali glumci koji su na sat vremena preuzeli bibliotekarsku ulogu. Pomoć smo imali i mi. Najmlađi posetioci oprobali su se u novinarskim ulogama. To nam je osnova kulture, to je najstarija forma prenošenja informacija. Tako da, jako je bitno kako bismo se razvijali. Akciji Svi smo u biblioteci odazvali su se brojni glumci. Branka Pujić, Isidora Simionović, Miona Marković, Aleksandra Janković, pisci Miomir Petrović i Vesna Kapor, kao i rediteljka Jelena Bajić. Oko jednog su svi sigurni. Čitanjem postižu unutrašnji mir. Za to je potrebna koncentracija, fokus, da se primiriš, što retko radimo jer nas vuče ovaj tempo života da jurcamo i onda uđeš u neki, u stvari razvijaš svoj unutarnji svet, što je neprocenjivo. Prosto je to dragulj koji sami moramo da negujemo i da se trudimo oko toga jer nije lako izdvojiti to vreme. Upravo Gradska biblioteka je prva kulturna institucija koja je počela da obeležava Svetski dan knjige. Pre 18 godina prvi put su pozvali javne ličnosti da im pomognu u promociji kulture čitanja. Najveći broj učlanjenja bude baš 23. aprila. Trenutno Gradska biblioteka broji skoro 180.000 članova. Ovaj dvomilionski grad moglo bi mnogo više, ali mi smo ipak ponosni jer iz godine u godinu ovaj broj ipak raste, a mi se na sve moguće načine trudimo da tim raznim akcijama, pa čak i van zidina biblioteke, povećavamo broj korisnika i popularišemo i knjigu i čitanje i našu biblioteku. U popularizaciji pisane reči i biblioteke danas su pomogle i glumice Miona Marković i Isidora Simionović. Bile su zadužene za prijem novih članova. Svi vodimo tu istu muku sa kratkom pažnjom i sa mnogo sadržaja koji su oko nas. I mislim da je knjiga može mnogo da nam znači danas u tom nekom uzemljenju, u radu na pažnji, fokusu, na tome da nekako malo usporimo vreme u kom živimo. Tačno se zna ko čita, ko ne čita po načinu govora. U knjigama su sve najlepše priče ispričane. Čitanje je veoma korisno za jačanje mozga. Može smanjiti rizik od razvoja degenerativnih bolesti poput Alzheimerove. Čitanje također razvija maštu, kritičko mišljenje, a poboljšanje rečnika i veštine pisanja dovodi i do boljih komunikacionih veština. Zato ne oklevajte i knjigu u ruke. Nemanja Vidić, Blic televizija. I za kraj centralnih vesti, vremenska prognoza. Prestonici večeras do 14 stepeni. U Beogradu sutra promenjivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni veter. Minimalna temperatura 8, a maksimalna dnevna 19 stepeni. U Srbiji sutra promenjivo oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni veter, na planinama i jak. Minimalna temperatura 0, a maksimalna dnevna do 21 stepen. Pratili ste centralne vesti, ostanite uz naš program. Ja vam želim prijatan ostatak večeri. Hvala na pažnji.